Eto nas danas u Parcenima. Nalazimo se na doma kralja. Ovde jedan mladi momak očekuje mladu. Kaže, treba mu partnerka za život, treba mu pomoć, on živi sa ocem, ali nije to sve o njemu. Predstavit ćemo ga, pa ćete onda zaključiti kakav je momak u pitanju. Stigli smo u Parcene i počinju provodadžije baš odavde. Ja sam Jovanović Miodrag, imam 29 godina, živim sa ocem, hoću da pronađem srodnu dušu. Pa tražim da je vredna, da je domaćica, pa nije mi bio ten izgled, nije. Pa možda sam malo ljubavno to. Kako će život imati ta žena pored tebe? Pored mene? Moramo da nađemo zajednički dogovor. Kako bi volio da živiš sa tom ženom? Živeće dobro, samo ja treba da radim. Dakle, ti ne radiš? Ne. A kaži mi, koji je razlog zbog čega ti ne radiš? Pa da, ja brinem o ocu. Što se tiče terapije, ja sam tu da mu dam i sve što mi je potrebno. To je dakle razlog zbog kog ti ne radiš? Pa, nepokretan je zbog toga. Volim da pevam. Da pevaš? Da. Da li pesmom osvajaš devojke? Tako je, da. Ali ćeš ti današnje naše kandidatkinje da otpevaš nešto? Hoću. Sigurno? Da. Pa, moje su očekivanja da se sprijateljimo to i da lepo da razgovaramo. O, domaćine, ima li krušaka? Džeki ti pojao sve kruške. Vidi. Gde si, domaćine? Ćao, ćao. Čekaj, ja ću vamo da ne zgazim Džekija. Pazi, bre, Džeki. Daj tu krušku vamo. Vidi ga kakav je vlentav. E, mnogo ti lepo ovaj pas. Ako ništa drugo, baš će kjer da se dopadne mlade, ja? Tako je. Sigurno? Da. Kako si ti meni? Dobro. Uđi, pa neće te pojedem. Dobro. Ajke mi ne jedem ništa. Kaži mi ovako. Prijavio si se, potrebna ti je žena. Tako je. E sad, kako ti ženu tražiš? Rekao si mi da je vredna, da je fina, da je poštena. Tako je. A da je lepa? Da, da je. Da bude lepa? Tako, da bude lepa. Čula sam da znaš da pevaš, da muzikom osvajaš žene. Tako je. I to je tačno, dobro. A kaži mi, zašto je tebi još žena potrebna? Šta će tebi žena, ti si mlad bre čovjek, 29 godina? Pa, potrebno mi je oko ručka. Doručak znaš ti, ali ručak može i ono, tako? Jeste, može i ono. Doručak ti spremaš? Tako je. Dobra, a večera? Zajedno? Zajedno. Pa da, pa to je logično. Ako jedan spremi jedno, drugi drugi, treći obrok zajedno. Tako je. Pazi, zgazit ćeš kjera. To. Nemoj da zgaziš Fifija. Kaži mi sad ovako, šta znaš da spraviš? Pa, znam da... Pa, znam pržene krompire. Znam... Obožavam to. Kupio sam salamu. Salamu? Da. Šta spremaš za doručak? Za doručak? Pa, za doručak sam spremio pržene krompire. Imam sir i paradajz salatu i...
To je malo jači doručak. Tako je. Dobro. S obzirom da ne radiš, tako je. Na čega ćete vas dvoje živjeti? Ako i ona ne radi? Pomaže mi otac. Dobro. To sad što ima primanje, on sada me, ovaj, meni pomaže. Počeli smo da sređujemo, nisam. Počeli smo da sređujemo zidove spoljne. Aha. Pa sad bi trebalo, ovaj, od četvrtka da završimo ovaj spolja ovaj kuću. Dobro. Pa sledeći mjesec radim kupatilo. Aha, to je pametno. Treba da imaš kupatilo. A jesi u školi bio nervozan, nisi volao da izlaziš na tablu? Tako je. A vidim, zgazit će Jackie, bre. Dobro. Jesi spreman da upoznaš? Jasno, spreman sam. Vidi, hoću da bude najbolji doručak ikada. U redu. Smo se dogovorili, daj ruku. U redu. Idi sad, donesi to sve, serviraj ovde da je odmah oboriš sa novom. U redu. Malo mi se čini da se dečko unervozio. Ali ajde, sad ćemo da vidimo kako će to sve da prođe. Ali nervozan je poprilično. Ali koliko mi se čini, mlada će ga pojesti. Ajmo po nju. Zovem se Sofija Coke Milanov, dolazim iz Beograda, imam 29 godina. Razlog je bio da se prijavim, više ne znam ni koji mi je ovo put, ali nastavljam i dalje da tražim svoju istrodnu dušu. Eto, to je razlog zašto se i dalje prijavljam za emisiju. Tražim nekoga koji je sličan meni, ali očigledno išla sam kroz emisije, teško da mogu da nađem nekoga koji je sličan meni, tako da ajte, ipak nastavit ću i dalje, pa ako budem imala sreće. Iskreno, samo da je normalan život, skroman, ništa specijalno. I da je on normalan, da nije neki... Šta znači normalan? Pa da je dobar. Da nije pokvaren, da nije iskvaren, mislim. To mi je pre svega najvažnije, ali mora sa neke strane izgled malo fizički da mi se dopadne, što je normalno, tako. Da, naravno, imam hobi, u slobodno vrijeme, mislim, volim da šetam, volim da izlazim, volim da se družim sa ljudima. Eto, to je nešto što najviše volim. Ja za sebe imam da kažem svašta. Pa, prosto sam takva osoba da volim sve da istiram, sve da je po mome, tvrdoglava sam dosta, pomalo nekad i razmažena, svađalica sam. Eto, to su mi neke mane, mislim. Znam da ih ima dosta, ali trudim se da ih popravim. Ali vidjet ćemo, to ide malo teže. Tako da ako kandidat može tako da me prihvati, može, ako ne može, šta je da mu radi? Pa iskreno i nisam. Ne, ljubomorna nisam. A zašto bi bila ljubomorna? Jedino što očekujem, to je da se potrudi oko mene. Da pokuša da me osvoji. Čekajte da vas pitam, kakva je mlada? Je li odgovarajuća? Lepa je mlada. Lepa je mlada. Ali... Da bi ostane zove. Ali... I da bi... Moraš da ostaneš lepog momka. Imaš... Da ti kažem... Tu mi je kuća. Gleda oča, kupuje... Nešto, poželite mi samo sreću, to je to. Sreću. A na meni je sve. Eto ti skinčeš prvo jutarnju kafu da piješ u komšiluk. Da. Da piješ kafu i kod mene. Isto smo, da. To mi je snajka. A ovoga je trbu da mi dovedeš? O, neću, ja dok babi ne dam godinu, ne. A šta, a vi hoćete lovažnog? A da čekaj, kođu godina, samo da pođu. A ona hoće čoveka sa parama? Ko? Pa devize, brate. Devize, ja, opasni ste vi. Pa jesam, ja sam opasan novac. Pa jeste. Svaki dinar moraš da znaš gde ostavljaš. To jeste. Jesi čula, Stajka? Znaš da mu štraš. Ti moraš da znaš. Moraš da mu, ako on nešto kaže, stani. Moram da. Ti moraš da biš gazda. Ja sam imao ženu, bila je gazda. A sad sam... Ja da budem glava kuće u tuđoj kući, pa ne ide to. Iako nećeš, jer ti... Ne ide to, muško mora.
to mora da bude glava kuće? Šta ja? Da, možda glava, da se slažete lepo. Dobro, to je naravno. To je... Slušaj, nema svađe, slušaj. Evo, to mi je sna iz familije. Da. Ja sam imao ženu, evo je. Da, da. To je bila domaćica, zašto ja? Ja se izigravam. Ne, ja se šalim s mamom. Da, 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 od kamera ali ne pada mi na pamet dok ne izdam godinu. A mogla pa kad izdam godinu, vidit ću. Može i ova, ako ne prođe ovdje, ja ću u komšilu gde je pošaljima. Trče, evo vas ona. Evo ja. Ako je se ne sviđa, ako je se, sviđa, ako je se ne sviđa, momak smo i mogu ja da uzim. Pa ne možete, vi možete deda da mi budete, bre, kako, bre. Taj, on možda voli piletinu, ma, ajde, bre, ali možete od deda te ja, da mi budete. Mlađeg, ajde, bre. Vama, vama vaša generacija, ja sam. Da, da, da. Ja. Za ja, vas je ovako nešto starije. Da vi gledate dete, bre. Ovo je mama, mlada, nemojka da... A ja sam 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 sam. Možete me pradeda da joj budete. A dobro, sam se imam. Ajte, bre, molim vas. Inače, devojku neće da je nema. I ja teram da se ženi na mogu išto da dam nikoga. Da ako kad... je se on ne svidi, eto kod vašeg unuka. Pa ne vredi kad neće ovdje pobežati. Oni ne zna da li hoće. Pa ja treba da ga jurim po ovoj javlini. Oni ne zna da li hoće, mi ćemo da dođemo. Ja ako ga uvatim, to mu dobro biti neće. Slušaj, ne brini, uzeti imamo telefon. On je dobar, on je dobar kolebac. Kolebac. Možda ja ga reći. Ne branim. To mi je komšija, evo moja treća kuća od gore od njega. On je kolebac dobar. Kod njega može kako hoće. Ima ovo. Ok, lepo što ga vi hvalite, ali ja ću to najbolje da vidim. Ona mora sama? Sama mora da je oko. Tako je. Znam ja što treba da radim. Eto, ajde, sad je vrijeme da mi krećemo. Prijatno, ajde, doviđenja, svako ajde. Dobro. Vidimo. Prijatno. Vidimo se. Gore malo na više. To. Eto vidiš, komšiluk. Dobrodošlica. Tako je. Ništa, ako ovdje, ako ovdje ne odgovorimo preko. Jurimo ovog montoženju preko travnika. Ovog što je pobegao. A tamo imaš i krave, tako da. Super, volim životinje. Jesi ti spremna? Jesam. Slušaj, sad ili nikad. Ili bežiš ili ostaješ. Vidjet ćemo. A kad nismo pobegle onda, što bismo sad? Pa, vidjet ćemo. Ajmo razve lagano. Ajmo. Ideš sa mnom ili idem sama? S tobom. E, dobro, možda neki je opasan. Dakle, tu smo. To je to. Dobro. Ili prolazimo kroz ovu kapiju, ili ostajemo ovdje. Šta ti odlučuješ? Na kraju ću da vidim da li ću da prođem. Izvolite. Hvala ti. Ja ću da te ispratim do bunara. Dobro. To je bunar želja. Možda možeš da zamisliš želju dok dođeš do bunara. Dobro. Ne bi bilo loše. Molim te, momak je jako fin, vidit ćeš, vodi računa. Dobro, ja baš nisam fina, brat, ali dobro. Potrudi se da budeš fina, vodi računa o ocu, baš je dobro, dečko. Ok. Tako da molim te, evo ga, dečko, izvoli, idi pravo. Opa, hvala. I kreću. Zdravo. Si, brat, izvini, to mi uzreči. Miodrak. I dobro. Jas. Sofija, drago mi je. Gde ćemo da sednemo? Vidi ga, ej, je li ovo ženka? Jasno. Kako je slatko. Ej, ko to ras? Ras, Propašću ti ovdje, brate. Pa vjerojatno žuć... Biće ti mlada slomljena. Pa možemo... Šalim se, da. Sedi, brate. Kako si, mladoženje? Odlično. Kako... Čekaj, približimo. Kako provodiš dane ove tople? Odlično. Super. Da. Reci mi nešto, potrudio si se, vidim, hvala ti. Ništa. Kako, s kim živiš? S otcem. Reci mi, s otcem? Da. Kako ti je otac? Pa ne baš najbolje. Aputirane su obe noge. Žao mi je. Žao mi je, stvarno. A majka? Majka umrela pre 2 godine. Joj, saučešće, žao mi je stvarno. Ajde, nećemo te tužne teme, mislim, život mora da ide dalje, ali tako? Tako je, tako je. Moramo da mislimo pozitivno i moramo jednostavno. Šta god je u životu teško, moramo samo pozitivno kroz život. Reci mi ovako nešto o sebi, čime se baviš, šta radiš, da li radiš nešto u životu i to je... Tako. Pa, imam 29 godina. Ti si moja godišta, imam je 29. Šta si u horoskopu? Strelac. Što tako? Pa, sad...
Znam šta, znam šta je. Ti, ti kako si mene video, tebi je stao mozak. Tako je. Tako je. Znala sam ja. Dobro, reci mi, jel se baviš nečem u životu? Pa... Gledam ovako. Pa, vredno sam po dvorištu ovako, da dvorište održavam. Samo po dvorištu, od posla kosim, ništa. Školu je sam završio. Mhm. Ovaj, srednju? Srednju školu. Dobro. Ovaj... To što se ovaj... Dobro, uglavnom... To što je desilo, to što... što dok majka, ovaj, majka je bila živa, ja sam mogao da idem na, na posao da, da, da radim. A sad trenutno ostao sam sam sa ocem. Da, mora da se brineš o njemu. I sad mora se, da, se, da, da, se brine, da se brinemo o njemu. Kakav je tvoj prvi utisak, ma, moj, kandidat? Moj prvi utisak je Tara fenomenalan. Lepo sam se provela. Opet kažem, dobar je, pozitivan je, super je dečko skroz, ali opet selo me koči. Moj prvi utisak je pa, dobar. Pa, dopada mi se kod nje što je, što je ovaj, iskrena i... Ovaj, lepa? Da, lepa je, da. Ali ti se baš dopada? Da. Jel bi voleo da sa njom ostvariš nešto više od prijateljstva? Pa... Pa da. Moldožanja, ajmo da premestimo ovo u jedan tanjer. Da. Ovaj reć, ajmo ovde. Čekaj, hleb će ovde, stani. Pa da operemo sudove. Ajmo ovako. Ti uzmi paradajz. Ovo će sve u ovaj jedan tanjer. Da, ovaj, a sir? Ovaj isto, isto tako? Ma da, zato što je... Da, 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 sve u taj isti jedan tanjer, da ne bi sad sve ostalo. Krompir... Isto, isto u jedan tanjer, pa da. Čekaj, čekaj, čekaj. Stani. Čula sam od Tare da znaš da pevaš. Je li to tačno? Da, tačno. Pa hoću za malo da ga udarim, čoveče. Dobre. Udarila sam se, morala sam. Ja ti se ja ovaj, sviđam kao sad... Znaš kako, neću da se naljutiš na mene. Mislim, ja sam tebe nahvalila. Da. Ali nadam se da se nećeš naljutiti na mene ako kažem da mi se sviđaš samo kao prijatelj. Tako je. Neću, neću. Eto, ja sam u tebi videla prijatelja i tako si mi se dopao i tako će da ostane i... Ko zna, možda... Pa ko zna, pazi, nikad se ne zna, možda u neko... kako ti kažem? Možda vreme pokaže svoje, možda se pa rode neke emocije, nešto. Ali za sada si mi se dopao samo kao prijatelj. Samo kao prijatelj? Tako je. Izvini, molim te, ja, a ja ne znam da lažem. Ja neću da dođem ovdje da te lažem i mažem. Mislim, ja to mogu, šta će mi to? Ne treba mi, je li tako? Tako je. Ne treba ti, devojka, lažova. Jeste. Makar istinu da mi kažeš, makar me to pogodilo, ali, brate, neću da lažem. Ta, to sam ja, takva sam. Ta, maleni. Jeli? Ma taj, Micu. Mislim da takve devojke treba da ceniš. Tako je. Takvih je devojaka vrlo malo. Ali, eto, to je sve od mene što mogu da ti kažem. Lepo je biti iskren u životu. Tako je. I ne treba nikoga zavlačiti. Mislim da je ovo ona lepo rekla, ali iz prijateljstva može svašta da se desi. Može. Ja vam dođem ovde gore kao neki glas razuma, znaš. Znaš onaj anđeo đavo što stoje na rame. Znam. E, tako ti i ja. Sad sam anđeo. Se pretvori u đavola, haha. Tako da, eto, su kruške dobre? Jesu, pojela sam dosta. Neće da, neće da bude dobro. Aj, jao. Srećno u putu. Srećno u putu. Ima da stajete na svakih 5 minuta. Kaži mi, kako si ti proveo dan danas sa nama? Pa, lepo. Jel ti je bilo lepo? Jeste. Devojka dobra? Jeste. Slušaj. Vi budite prijatelji za početak, svašta se desi iz prijateljstva. Tako je. U, znaš koliko se prijatelja
na kraju spojilo. Da. Evo imamo ovako jedan poklon za tebe, ali pre toga ćeš ti poklon za devojku, tako? Tako je. Ajde. Pazi. Sada si mi rekao da pazim kad si ustao. Idi da nesi poklon. Oborio te dečko s nogu. U redu. Oborio me na pod. Kakvi... Bukvalno te oborio s nogu. Kako je na nogu da je s nogu? Kruške dobre, a? Dobre, kruške. Jesi pojela bar kilogram? Nisam, ali tu sam. Pa šta ti fali ovde, ostaneš, vidi kakve kruške. Pa neću zbog kruške da ostanem se. Ajde bre, pa sešću. Ja, da odmorim ja stare koste. Koje stare koste? Umorila sam se. Od če? Ne, od jurnjeve za vama. Te trčite vamo, te trčite tamo, te ste u bunaru, te ste na drvetu, berete kruške. Ali nisam ja u bunaru bila. Oh no. Čekaj, bacam. Izvoli, sedi ovde. Čekaj. Izvoli. Jao, hvala ti. To sam te, ovo je bubunjera. Ne moraš da mi govoriš. Bolje nemoj ništa da govoriš. Je volim iznenađenje, ovo ću ti oteti. Izvoli. Poljubi čoveka za ljubav. Dobre. Normalno ću zaslužio je. Ja, evo ja što ja najviše volim. Tako od našeg generalnog sponzora Medeler slatki paket. Izvoli da se zasladiš. Nadam se da voliš slatko. Da. Eto. Ipak i ti imaš poklon. Jedan poklon, drugi poklon i ostaješ samo da se pozdravite. Jedan poljubac i drugi poljubac, a ja ništa mene. E, tako već možeš. Tako bre. Aj, čula sam te. To. Ajde ovako. Ostavljam još koji trenutak da se pozdravite i ajde da čujem vaše utiske. Ajde. Ništa. Ajmo da ustanemo. Brate, klupica mi nije sigurno, za malo se nisam izlomila sad. Ovo, kako se zove? Ništa, drago mi, kažem ti sve u svemu što sam te upoznala. Nadam se da ćemo se još jednom sresti negde kao prijatelji. Drago mi je što sam te stvarno upoznala. Dobar si, dečko. I divan, ali opet, još uvek ništa nije presudno. Čeka me sutra drugi kandidat, pa ćemo vidjeti šta će biti sa njim. Isto drago mi je što sam te upoznao. Drago mi je što si došla. Što sam te upoznao. Nadam se da ćemo ostati bar prijatelje. U kontaktu. Tako, u kontaktu, da. Družit ćemo se još, vidjet ćemo. Uvijek. Drago mi je još jednom sve. I čuvaj se. Hoću. I pozdrav i oca. Hoću. Ćao. Ćao. Današnji dan sam se probao jako lepo. Drago mi je što je bila. Prvo smo pričali, dručkovali smo, prali sudove i brali jabuke. Jabuke su bile dobre. Pa ja se snašla se. A kaži mi, a sa sudovima? Jel si oborio s nogu sa pesmom? Jes. Jas. A jel ona tebe toliko zbunila, pošto je ovo kruška, nije jabuka? Pa da, to je kruška. Pa... Šta ste brali na kraju, jabuke ili kruške? Kruške. Ako se dopao, na broj telefona, mogu me dobiti na 061 188 4720 061 188 4720. Današnji dan mi je prelepo prošao. Pričali smo o svemu, brali smo kruške, ugostio me baš lepo, stvarno sam zadovoljna. Vidi se da je dečko domaćin, radan je, što mi se stvarno sviđa. Doručak je bio fenomenalan. Najela sam se pošteno, zato što ništa nisam jela. Kako sam bila sam mnogo gladna i stvarno mi se sve dopalo. Pa eto, to je... Komplet mi se dečko stvarno dopao. Ali u tom smislu kao prijatelj. Znači, ostaćemo prijatelji, ja sam to njemu odmah rekla i to je to. Mi smo brali kruške. Samo što se on malo zbunio, ja ne znam šta je njemu. Verovatno kad je mene video, malo mu se tu pamćenje pomutilo, ali dobro, nema veze, oprošteno mu je.
Tako da bile su kruške u pitanju, ne jabuke. Ja nikad u životu bolje sudove nisam prala, mislim, super, i dečko peva i sve stvarno fenomenalno. Ja kažem, ako se ja ne udam za njega, pozivam ovim putem sve devojke nek se prijave, neće se pokajati, dečko je sposoban za sve. Ali eto, znači, devojke koje vole selo, ja iskreno nisam za selo, meni to pravi problem, jednostavno ne mogu. E, ćao, odo smo nas dve. Hvala ti za Kera. Čuvat ću je, pazit ću je, mazit ću je, zvat ću je Đole. Može? Da, hvala. Eto, kakav dobar dečko. Dao mi je i kucu. Tako da, devojke, ja stvarno ne znam. Ako ovo nije dovoljno da se prijavite, taj bi vam dao i srce na dlanu. Verujte mi na reč. Dobar domaćin, dobar momak, kažu komšije, i veoma vredan. U svakom slučaju, Sofija se nije odlučila za njega, prijateljstvo dva, ali nešto više ipak ne. Ja vas sada vodim kod našeg drugog kandidata. Žuća ide sa mnom, ja sam ga usvojila, sad zvanično. Vodim vas na drugu lokaciju, gde? Sačekajte koji trenutak i vidimo se baš tamo. Ekipa Prvodađije je stigla drugi deo emisije na sever čak. Nalazimo se pa negde kod Sombora. Tačnije, mesto se zove Čonoplja, verovali ili ne. Tu nas čeka jedan pravi domaćin, jedan pravi Dasa, mađarski momak. Pa hajde da upoznate našeg drugog kandidata. Dobrodošli u Čonoplju. Evo, ja se zovem Žigović Gabor, imam 40 godina, imam dvoje dece, Linda i Raimond. U Čonoplju živimo, ja i dvoje dece, znači sami smo, radim kao kamenorezač u jednu firmu. Dosta mi je već dve godine kako smo rastali sa ženom i dosta mi je da budem sam i volio da imam nekoga pored sebe. Bitno je da je dobra žena, da želi da ima i decu, ako nije i njena i nego drugog. Važno da ih voli i mene isto. Ja mislim da sam dobar otac i ponosan zato da mogu da iškolujem dvoje dece, ako treba i tuđe, znači nije uopšte to problem. Pitali su kao, tata, danas ne radiš, zašto ne dolaziš opet kod babe, kod njih. Kažem, ne mogu, znaš da čekam ženicu ili devojku. Kaže, a kad ćemo mi da upoznamo? Kažem, ne znam, vidimo prvo tata da upozna, a oni bi želili, znaš, da bude normalno, ono. Ne mora biti ono super model, znam da ja to ne mogu. Bude normalna. Da zna da kuva, da pere, da čisti, da brine sa u decu i tako. Je. Veliki sirovina je i ovaj... E, domaćine, glavni sastojak je u mojim rukama. Pa, gde si? Ćao. Ćemo se ljubiti? Hoćemo. Ajde. Jesi dobro? Uvek. Kada stavljamo ljutu papriku? Pa, pri kraju, jedno 15 minuta. Barem ja tako stavim. Sedi.
Dobro, onda neka bude sastajak kod mene. Dobre. S tim ćemo začiniti možda tvoju novu ljubav. Ko zna. Interesuje me, rekao si, treba ti žena koja će da brine o tebi, o tvojoj deci, je li tako? Tako je. E sad, šta ćeš ti da daš za uzvrat? Gulaš? Ima gulaš. Ruženike? Ima, ima buket. I bombonjer. Opa, ja mislim da ne možeš bolje. I malo da pokažeš mesto. Tako je. Da pokažem da odemo na sladoled. Jer šta ja znam, pa ćemo da vidimo. Šta je glavni mađarski specijalitet? Po meni gulaš. Jeste. Gulaš i riblja čorba. I riblja čorba? Da. Uf, može jedno. E sad, nažalost, nemamo ribe. Bio lepo jezero ovde u Čoroplji, ali se isušilo i sad idemo za Sombor. Dobro, i hvataš ribu, ali tako? Tako je. Ono što je jako bitno, ti si samohrani otac dvoje male dece. Tako je. Kako ti izlaziš na kraj sa svim tim problemima oko dece, posao? Pa, znaš, radim, hvala Bogu imam posla, a tu su i komšije najviše. Oni pomaže i moji roditelji. Kad god mi treba ili bilo šta mi treba, tu su oni. Znači, oni su mi prihvatili komšije kao... Ja mislim da sam dobar komšija. Uvek kad trebam, tu sam. Ali se družiš, jer ti dolaze prijatelji ili kuvate zajedno? Kako to izgleda? Da, kuvamo skoro svaki vikend. Skoro svaki vikend. A kad je ovome kraj? Još 5 minuta. Pa onda treba stavimo papriku, pošto si rekao 15 minuta pred kraj. Koliko paprike? Stavi pola kašike. Ovako? Pa malo manje. Malo manje? Malo manje, zato što neće niko onda pojesti. Ljuto? Daj me. A što, daj da ja začinim. Pa to je malo. To ti je dosta. Ma šta je bre ovo? Pa ovo nije ni za mačke onda. A onda stavi više. A ja mislim da je to je dosta. Oho. Čekaj, treba se meš? Malo. Ohoho. E, dole nam je uhvatilo malo, da znaš. Pi, predim. Pa nemoj da ga vrtiš. Ispeče se. Čekaj, daj meni. Evo, ispelja se čovek. Jo, bre, si tako nestrpljivi sa ženama. Malo. Pa vidim. E, a dole nam se uhvatilo, da znaš, malo bila jaka vatra, mislim. A dobro, to nije ništa. To je gotovo, stavili smo glavni začin. Tako je. E, sad je onda redi da dođe devojka. Ako želi. Što da ne želi? Pa ti želiš da dođe. Da, naravno. Pa, idem ja po nju, ti skini ovo sa vatre, izgoreći nam skroz jelo. Ajde. Evo, sad ću. Gde je? Ja se sakriju, ne vidim ga. Iza drveta. Iza drveta. E, ti polako. Ćao, ćao. Samo hrabro. Navijem za tebe. Gde si, mladoženja? Tu sam. Sakriješ ti se iza drveta. Sad ću ja do tebe. Ne moraš ti da izlaziš, da mi se umaraš. Pa ćao. Ćao. Evo ovako. Jesi dobro? Je. Super sam. Sofija, drago mi je, nismo se upoznali. Gabar? Drago mi je. Ili Gabriel? Sve Gabriel, jedan. Gabriel, bolje. Lepši je, jel? Kako si, bre, ti? Evo, dobro. Mnogo si, bre, daleko. Malo. Znaš da mi je malo falilo da se predomestim i da se vratim kući. A odakle si? Iz Beograda. Eto, Beograđanka. Beograđanka, jeste malo. Lepo, ali, brate, mnogo si daleko. Reku, kako sam nastavila, ima da kine da stignem. O, za dva sata možda. Malo si nos izgaravio. Gdje sam? A dobro, oprošteno ti je. Opraću. Kako si ovako inače? Oprošteno ti je, da. Dobro, ništa, evo. Čekao sam te. Eto, ja stigla, ali za malo da se vratim. Razočarao sam se. E, pa sad što da ti kažem? Ja samo otpričam istinu. Kod mene nema laži. Nisam mislio da si tako lepa. Kako? Da si takva lepa. Hvala, hvala. Eto, lepo kompliment. Dobro, ovako, ajde malo da pričamo
Zanima me nešto o tebi, reci mi. Šta radiš, čime se baviš ovako u životu, šta radiš, jel imaš dece? Imam dvoje dece. Dobro. Imam ćerku i sina. Joj. Radim kao kamenorezač. Svaka u čast. Firmu. Uh-huh. U 7 dana, 6 dana radim. U 6 dana, to da. Pa eto, jedan dan mi je slobodan. Pa da, logično, mislim. A te pitam, jel ti voli sladoled? Obožavam. Pa ćemo jesti? No, hoćemo, brate. A posle gulaša, brate, gladna sam, znači hoću da jedem, ono, što da radim kad sam gladna, brate, hoću da prvom gulaš. Ona je stavila YouTube papriku, nisam volim ja. Volim YouTube, neki, ona, neka. Volim ona je zaljutila. Neki, ona će meni život da zaljuti koliko ja vidim, a ne, ve. Nema veze, vidjet će ona. Samo lagano. A dobro, volim ljuto. Ja u svako jelo volim ljuto, tako da... Mešamo. Jel dobro mešam? A? Ma uve. Lijepo je. Što, pa ti ni ne znaš kako je mešano. Ne znam. Pa ne znam. A vidi se. Vi, o, a jel, opa. Mešaju i ružice. Čekaj, malo meso. Ja volim meso, brate. Pa jedi, slobodno. Pazi, brate. Hvala ti. Ništa. Čekaj. A ti? Ja ću posle. Čekaj da ne padnem, brate. Ja ću posle da vidim reakciju. Je li dobar ili nije? Jesmo dobro skuvali? Na oko se vidi. Sad ću da vidim da mi ova ne utruje. Još malo ljuto. Čekaj. Ali ne sumnjam, ja se zeznam sa Tarom. Ona je dobra. Pazi, da me ne ubije posle kad se završi vruće, emisija, brate. Stavio ovo na glavu, ceo ovaj kazan stanje. Ja sam stavio na sunce da ne bi se oladilo. Oho. Dobro. Ja mogu da se ženim? Možeš. Super. Hoš vodu? Ja sam rekao da ne treba toliko jutra. Sad ću da... Hoće soka ili vodu? Tara me ubi, bre. Daj mi soka. Sad ću... Još bi ona stavila pola kašike. Ubi me, brate! Ubiše me, ženi! Na novom groblju, brate. Ej, kuvam rastoram, priznaj. Oj! Jebote, stalo mi, brate. Neće ona više u moju ljubinu. Ne, povukla sam. Hoćeš da te udarim kao ti njega ili? Aha, a to da ne smije. Odlami me, brate, da mi sve izleti, brate. To. E, jel dobar paprikaš? Dobar, jel sam ja povukla razanas pa mi se on zaglavio. Izvoli. Dobro je. Hoću da mi ubiš, ženi. Neće više da dođe. Moj prvi utisak je fenomenalan. Dečko je super, znači potrudio se, napravio gulaš koji sam probala, koji je fenomenalan. Malo sam se zagrcnula s njima, ali nema veze. Svi ti malo, ali nema veze, tebi je sve opušteno, najljepo na tebe. Prelep je, kako se zove, voli, čovjek je zezator, voli da se zeza, voli da se šali, prosto je zanimljiv. Pa od sve zajedno, ono, super, ok, lepa. Ja mislim, sviđa mi se jako puno. I ja mislim da želi da se družimo i šta bude, bude, vidit ćemo. Uhuuu, moj finiško! Polako!
jako. Boli tu? Parkiraj. Siđi. O, sine. Na to da sladolet. Jeste. Ajde. Ajmo, ajmo. I vanila. I to je to. Hvala. Šta ćeš ti? Ja? Da. Ja ću... Hvala. Vanila i kapri. Dobar. Je lada? A još nego je topo. Prijatno, hvala vam. Živi bili! Ajmo preko puta. Može. Može. Sve o svemu, ono, nemam ništa loše da ti kažem, stvarno. Meni je drago što si došla. I meni isto. Da se upoznamo. I meni isto. Hello. Hello. Jona pot. Engleski ne znam. Jona pot. Jona pot. Sija. Dobro. Što je ne znam mađarski? E pa zato što nisi iz Vojvodine, ni Srema, ni Bačke. Naučit ću ga. Ni Banata. Ću da ga naučim. Trudit ćemo da, malo da naučim mađarski. Pazite da ne zatrudnite od truda. Ili od vizanja. Od čega god. Vidim da sladoled razbijate, da jedete sladoled. Da, da. Super. Ali voliš sad kiše? Pojedam, volim. Voliš. E onda u to ime od našeg generalnog sponzora Medele, izvoli, slatki paket, čuvene štrudle i ostalo. Ja vidim da se vi lepo zabavljate. Vožnja kroz selo Bajsa mi je bila spektakularna. Malo me dupe boli sa poštenom. Pa dobro, to mora. Za početak. Pa, treba da boli na drugi način. Ne znam koji, ne zanima me na koji se mislila. Pa mislim dobro, ali trudit ćemo se malo. Ako budeš pala, bolet ću te, tako da bolje ti da ostaneš suzdržana. Pa na to sam ja mislila, ne znam šta si ti mislila. Ne da. Ja ni na što. Ja, kako si lepa kad jedeš te sladoled, jedi jedu te sladoled. Lepo više. Udari me neka mašta. Ne, udario te šećer u glavu, rekla bih, a možda i gulaš ili ona ljuta paprika. Što si mi ti zabiberila? Ja ću se truditi što više da idem prema Beogradu. Za papratila. Za papratila, da. Što bi ti rekla, za papratila. Za papratila, isti. Ako ja dođem u Beograd, hoćeš me čekat na autobusku? Hoću. Na autobusku? A ti ne voziš? Ne. Nema škola? Vozim bicikl. A nema škola? Pa, ti da si neki kavaljer... Ti da si neki kavaljer, ti bi na onaj trotinet koji sam ja jahala do malo pre, ti bi na njega zbog nje peške išao. Znači, juo si se izvio. Curi na sve rupu. Ajde, o! Više pričam nego što treba. Dakle, ti bi zbog nje na trotinet i do Beograda na trotinetu. Iću ja biciklom. Trotinetom. I može i trotinetom. Zbog nje može. Zbog nje? Što ti je ljubav? Hoćete da pojede sladoled pa da se pozdravite ili ćete da se pozdravite pa dete sladoled odvojeno? Pa... Pošemo sladoled pa ćemo da se onda rastanemo. Dobro. Taman, eto, da kažete jednom drugom nešto ako niste rekli. Šta smiješ ti? Šta smiješ ti? Da ovde. A moraš da vratiti nazad u Beograd. Ali stvarno si sladak, ali bukvalno. Bukvalno si sladak. Ništa, ništa. Ej, jel ti moraš nazad u Beograd? Čekaj da se podarimo gdje tresut će me. Jel moraš ga vratiti u Beograd? Moram ga vratiti u Beograd, vrati ga ovde. Ostavi. Vrati se ovde. Ostavi me. Pa ja bi da ti ostavim, ali ako on odluči da se vrati, on će morati da ide za Beograd. Kako ona odluči? Tako. Ti sad vidi. Šta da ti kažem? Pa ništa, znam. Sve znam. Da papratile meso. E, da ti kažem nešto. Ajde. Sladoled je bio odličan. Hvala ti na tome, hvala ti na svemu. Lepo sam se provela danas sa tobom. Ja koliko sam... Ali na kraju ću da vidim šta ću odlučiti. Ovo, ili imaš ti nešto meni da kažeš? Ti si super. Hvala. A ti odluči.
sve na meni, znam. Jezda s malo daleko. Malo više, dobro, okej. Okay. A ja ću se potruditi. Okay. Ukoliko se odlučim za tebe, dogovorit ćemo sve. Eto, došao kraj, nažalost moramo se oprostimo, a nadam se da ćemo i da se sretnemo ponovo, tako da... Maže. Bude dobro. Vidimo se. Čuvaj se i vidimo se. Ćao. Aj, ćao. Super. Nisam mogao da izmislim kako će biti i šta će biti. A ja mislim da je prelepo bio mi dan, a valjda i njoj isto. Da smo se lepo upoznali. Eto, ja mislim da je dobro. Sofija je super. Legenda. Mislim, prema mojim očima je legenda. Jako voli da se zeza, da se zajebava, voli da se druži. Znači, jednostavno je fenomenalno. Vodio sam na sladoled malo u centru, u selo i eto, malo smo se provozali sa biciklom, ali ona to ne voli. Ja kako sam gledao u njenim očima, da će biti nešto između nas. Ne znam, ako ona se odluči u vezi meni, onda šta će mi druga? Aj, mogu dati broj telefona, nije uopšte problem. 063-7896-112. Ako nekom se dopadam, nek se javi na ovaj broj ili na Facebooku, ako može da mi nađu. 063-7896-112. I ljubim vas sve. Današnji dan sam provela fenomenalno. Ismejali smo se, lepo smo se proveli. Odveo me na sladoled, vozio me bajsem. Pokazao mi je bašticu koja je prelepa. Probala sam gulaš. Bio je prelep. Ljut, baš onako kako ja volim. Da li je gulaš njegova lična karta? Pa mislim... da jeste, na neki način. Pa uglavnom smo bili kod njega u dvorištu. Pričali smo eto tako o svim stvarima, o njegovom životu, o mom životu. Na biciklu je bilo malo nestabilno, ali dobro, držala sam se za njega, proživjela sam, mislila sam da ću da se razbijem. Malo me suprštenem boli zadnji deo, ali izdržali smo sve. Sve je prošlo u najboljem redu. Generalno, pardon, mišljenje o njemu, imam da je okej, dečko. Ne volim starije, iskreno. Ne volim, ima 40 godina, ja ne volim starije, volim mlađe. Ali sve u svemu je dobra osoba i ostaćemo drugari i to je sve. Znači, razmenili smo Facebook, tako da ćemo ostati u kontaktu, družit ćemo se, ništa sem drugarstva nema. Bože, sem, da, drugarstva, bit će samo drugarstvo. Kada bih, ajde, morala da biram između prvog i drugog kandidata, bio bi, eto, drugi kandidat, pošto je pozitivan i blesav poput mene. To je definitivno, eto, to je razlog. Ostavljamo još jedan prelep dan iza nas. Prvi kandidat nije odgovarao za njen ukus, takođe nije ni drugi. Ona traži nešto, ali mislim da nije baš ni ona najsigurnija šta traži. Svakako, oba kandidata su bila fantastična i mislim da su se zaista jako dobro pokazali. Eto, ukoliko želite da vas poseti ekipa Provodadžija, ukoliko želite da baš ja dođem kod vas, pišite mi na moju Instagram stranicu Tara Preda ili nam se javite na naš dobro poznat broj telefona koji je ispisan dole na ekranu. Potrudit ćemo se da pronađemo za vas osobu koja bi možda mogla biti vaša srodna duša ili dobar prijatelj za početak, jer je to osnova svega. Javite se, očekujemo vaše pozive, a do tada veliki pozdrav iz okoline Sombora, tačnije iz mesta Čonoplja. Vidimo se i puno pozdrava sa severa.
Thank you.